Radovi na rekonstrukciji dvorišta i zgrada osnovne škole 8. septembar privode se kraju i uprko smanjenom intenzitetu aktivnosti zbog epidemije koronavirusa, ispoštovana je dinamika radova, pa su realna i očekivanja da će učenici novu školsku godinu započeti u novim prostorijama. Uređenje još jedne osnovnoškolske ustanove deo je velikog projekta grada koji se realizuje u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja, rekla je gostujući u emisiji Boje grada Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika za van privredu. Ovih dana smo i obišli gradilište, imamo redovan sastanak svakog četvrtka sa izvođačima radova, nadam se da će to biti uspešno. Trenutno se radi na završetku izgleda dvorišta, dakle tu ćemo promeniti izgled tribina i dovršiti ono što je bilo u prvoj fazi. Unutrašnjost je skoro gotova, tako da se nadam da ćete imati prilike da zajedno sa predstavnicima grada i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima obiđete i ovaj objekat koji će biti sada kompletno završen. Očekuje se da krajem avgusta bude raspisana javna nabavka za rekonstrukciju gimnazije u sklopu koje je planirano uređenje zgrade škole, dvorišta i sokolane. Ista procedura važiće i za izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost, kao i rekonstrukciju zgrade opšte bolnice. Mi smo sve te projekte pripremili, izvukli smo i građevinske dozvole, pripremili smo svu dokumentaciju, tako da što se tiče gradske uprave u potpunosti smo spremni, čekamo samo još uvek potvrdu kancelarije i možemo da raspišemo javnu nabavku. Projektne dokumentacije su zahtevne, s obzirom da je gimnazija zaštićena zgrada gimnazije, tako da smo duže periodi radili na samoj izradi projekta koje je odobrila kancelarija, tako da imamo to sve spremno. Što se tiče stare škole Vuk Karadžić, želja nam je bila da takođe u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima rekonstruišemo i taj objekat. Po meni je ona jedna od najlepših zgrada u Pirotu, ali da rekonstruišemo i staru školu, ali i novu školu. Projektna dokumentacija za zgradu stare škole Vuk Karadžić je završena, a u toku su aktivnosti na izradi ove dokumentacije za novi objekat, gde su predviđeni radovi na unapređenju energetske efikasnosti, kao i potpuna rekonstrukcija zgrade.